Čekaj, Roko, čekaj. Hvala. Gol! Bravo, gori! Aj pa ćeš mi ispričat sve. Ajde. Bravo, Damir. Bravo. Treba iza leđa! Treba leđa! Ajde, ajde. Može. Ajde, idi. Ulazi! Nije, ajde. Daj, stani na njega više. Ajmo.
Drago, Madija. Ajde. Ajde. Dobra. Ajde. Go! Nije faul na loptu, šta je? Evo ga! Ajde! Čizi! Bravo! Bravo, Stile! Jesam.